Poštovanje, dragi gledalci, kao što i sami znate, naša gošća jeste gospođa Mila Alečković. Jeste gospođa Mila, prekinuli smo u sred teme u prethodnom delu intervjua koji smo započeli, jeste vezano za psihologiju, stručna psihologija mase, se tako kaže? Ili psihologija društva, kako je već pravilnije? Kako god hoćete, postoji individualna i kolektivna i evo, vi ste jako lepo malo čas stali na tome rekavši istina je samo jedna. Vidite, to je vrlo bitna rečenica jer ona nas upravo uvodi u ono šta je uzrok zla. Naravno psihološkog, jer psihologija je sve. Psihologija je, sva moć je isključivo psihološka i ne postoji nikakva politička moć koja nije na bazi psihološke. To je takozvana referentna moć, jer ako to nemate, vi možete imati zvaničnu funkciju, sve prerogative, sve, ali ne možete ništa da uradite. I obrnuto. Znači, na tome sve počiva. Jedina prava moć je ta u stvari emotivno, intelektualno, psihološka, moralna, naravno, a sve drugo su derivati. I sad kad ste rekli, istina je samo jedna, vidite, veliko zlo ovog vremena, doduše to je bilo i ranije, ali sad se to posebno banalno vidi, to je ta relativizacija. Da ne budem nejasna, ne govorimo o Einsteinovoj teoriji, uopšte niti o Milevi Marića, ja sam iz njene porodice inače, dalje, ali to nećemo sad, ne pokrećemo tu vrstu relativizma, niti govorim o onome što je otkrila kvantna fizika, nego govorim o moralnom relativizmu. Mislim, kvantna fizika govori o toj, kako se zove, teoriji verovatnoće, da nije sve determinisano u budućnosti sa sadašnje tačke gledišta. To je u stvari otkrila kvantna fizika. Ali to ne znači da nije sve u uzroku lanca i posljedice, kao što bi rekao Spinoza, jer sve jeste determinizam, samo da li vi vidite iz kog koordinacionog sistema dolazi ili ne, to je sad druga priča. Ali sve jeste uzročnost. Taj determinizam postoji, ali ne znači da će biti sve unapred programirano za budućnost. Taj indeterminizam postoji. Mogućnost zbog toga postoji, to nije sigurnost, ali mogućnost postoji. To su dve vrste determinizma. Jedno je kad kažete sve je u lanac uzročnosti, to je tačno, a drugo je kad kažete sve je unapred predvidivo, to nije tačno, ali to je domen kvantne fizike. A sad ajde da kažemo da je sve hologram, pa ono što kvantna fizika otkriva, to se negde i na psihu možda odnosi, ali ono protiv čega se ja borim kad pišem, ja vrlo jednostavno pišem da ljudi razumeju, evo i sad ćemo govoriti jednostavno, jer su to neke dosta apstraktne teme, ali kad govorite jednostavno, onako pedagoški, vidite, kad pričate kad govorimo o tom relativizmu, to je veliko zlo u psihologiji i psihijatriji. Zašto? Jer sada je posebno moda, nije ništa to novo, počelo je još sa Sun Tzuom ako hoćete, pa Ignacio de Loyola, pa mind control, odnosno nacisti, pa mind control, pa sovjetska psihijatrija, pa sve do danas te manipulacije rade, ja sam sve to opisivala istorijski, ali kad vi kažete ajde da relativizujemo šta je dobro, šta je zlo, šta je zdravo, šta je bolesno. Dobro. Katastrofa. Tu kreće katastrofa. U kom smislu katastrofa? Pa eto, tu imate, odmah imate, nije bolest zoofilija, nije bolest nekrofilija, nije bolest fetiša, dobro. Možete govoriti da je bolest, ali slušajte, dok god se mi držimo da je nešto poremećaj, dotle smo mi normalni. Jer kad počne to brkanje, nema značaja da li imate onog Alfreda Kinseya, onog kretena izvinite, ne mogu da kažem lekara, kretena iz Indijane koji je govorio da decu treba silovati od odojčeta zbog dečje seksualnosti, on je bio poremećen pedokriminalac. I onda on je imao skoro ruku nad Svetskom zdravstvenom organizacijom. Malo je falilo da njegove programe usvoje. I usvojili su seksualizacija dece od 4. godine. On je tražio od prve. I onda kaže, pa što da ne? Pa why not? Znate šta, eto to je ono s čime ja počinjem kad objašnjavam ljudima jednostavno šta je zlo. Ontologija zla, ajde, to je teška tema. Znači, ne možemo u psihologiji, u psihijatriji, u moralu, u etici, u politici, ne možemo da kažemo baš nas briga, sve je isto, relativizujemo. Nije. Mi moramo da imamo jasnu razliku šta je belo, šta je crno. Iako mi često živimo u sivom,
ali naš izbor mora biti ili belo ili crno. Znači, drugim rečima, ako je nešto bolesno, to je bolesno, a odlučili smo da je to bolesno, ne možemo sada da relativizujemo. Tako je. Ako je nešto nemoralno, odlučili smo da je to nemoralno, nema relativizacije. Ako je bila krađa izbora, to je krađa, nema relativizacije. Bože moj, krali su, nije ništa strašno, svi krademo. Ne može. Ne može, mora da se uzme i da se preseče. Zato vam govorim o tome. I sada, kad smo na mom terenu, znači tu mora jasna razlika, dobro, zlo, belo, crno, informacija. Informacija je ontologija univerzuma. A šta je informacija? 1,0,0,1. Ili je to ili nije, nema, znači, ili sve, pa to je to. Danas astrofizičari pričaju šta je kvantum sveta. Da li materija, čestica, talas, to sve prevaziđeno. Oni kažu informacija. Informacija, ona je utkana u sve, u ceo univerzum. Ili svetli ili ne svetli, ili je živo ili je mrtvo. Ili je se sasušilo ili se nije sasušilo. Nema trećeg, to je princip isključenja. I onda naravno sve to kad amplificirate, na toj bazi radi naš mozak, ljudski svi nervni impulsi, nervna vlakna su to. Jasno. Na informaciju, jeste, da, na informaciju. I zato radi i računar, jer ceo, mislim, kosmos je taj hologram, on je vjerojatno veliki računar, ceo univerzum. I zbog toga kad dođemo na teren psihologije i psihijatrije, tu mora jasna odlika šta je bolesno, a šta je zdravo. Isto to u politici. Sada, ima jedan francuski autor koji se zvao Michel Foucault, to je bio jedan interesantan filozof, koji je u delo se zove Pojam ludila u doba klasicizma. On je u tom delu opisao kako se pojam bolesnog i zdravog, odnosno ono što mi smatramo da je ludilo, to je psihoza, kako mi zovemo, narodski rečeno ludilo, da se to kroz vekove menjalo. I to je u redu. Zaista postoji promjena. Da li se prilagođavalo tu te neke psihoze društvu? Menja se društvo, menja se sistem vrednosti, menja se obrazovanje ljudi, menja se ceo Weltanschauung, znači taj svetonazor, slika sveta, imamo nove tehnologije, tako da neki pojmovi mogu da se promene, kao što danas kažemo LGBT, ajde u redu. Znači, to se menjalo kroz dijahroniju vremensku. Ali činjenica da se nešto menjalo kroz vreme ne znači da u sinhronicitetu sad i ovde u trenutku jedinici vremena kad mi govorimo da je relativno. Drugim rečima, budem jednostavna. Relativizam moralni, politički, psihološki, možda postoji u istoriji vremena, kroz vekove, kroz vreme, ali ne može u trenutku dok živimo, jer sad i ovde smo se mi dogovorili šta je bolesno, šta je zdravo. I čim počne to muljanje, nema veze, svejedno je, vi ste na putu entropije, nagona smrti, horizontale, nestanka. I sad to vidimo u Srbiji. U Srbiji je u stvari sve poremećeno. To je, bukvalno, Srbija je kao, kako da vam kažem, to je kao šahovska tabla gde su sve figure pale na pogrešna mesta. To je današnja Srbija. Zato što nemamo prosvetu, odnosno imamo neku prosvetu, imamo neku nauku. Najgore ljude su stavili, to je isto jedan metod psihološki, da najgore ljude... najgore ljude stavljate na visoke funkcije, to je u domenu tog ponižavanja naroda, jer pazite, mi imamo izvanredne naučnike, izvanredne sportiste o kojima pišu da su osrednji, jel? Recimo za Novak. Najbolji svih vremena. Imamo izvanredne matematičare, imamo izvanredne šahiste, imamo izvanredne građevinare, izvanredne arhitekte, ja ih znam po svetu, da ne govorimo o slikarima, pesnicima, muzičarima, ali ti ljudi su skrajnuti i ono što je najgore bilo, a kako vlast sazna šta je najgore, pa čim je neki eksces, evo imali ste eksces, roditelji se bune protiv neke tamo u nekoj gimnaziji, bez veze, mislim lokalna figura, skroz nevažna, niko u svetu nije čuo za tu osobu, ali roditelji se zbog nečega bune, znači neku štetu je napravila ili napravio, i onda vlast, fino, baš taj koji je napravio štetu, njega stavljamo da bude na funkciji. To je to namerno maltretiranje ljudi. Možemo i to da vam radimo. Pa onda imate jednu malu čurkicu koja nije završila, izvinite narode na izrazu, ali drugčije ne mogu da kažem, koja nije završila ni studije političke, ajde, nju ćemo da bude ministar.
Onda imate neko ko nema pojma šta je građevina i njega ćemo da bude, znate. Onda imate neko koji je kod mog starog dede ujaka pao 7 puta na biohemiji, on će da bude u Ministarstvu zdravlja, neko čudo ili ne daj Bože za viruse. Znači, vidite, to je svesno, namerno, sadističko, premeditirano biranje najgorih. Zašto? Da bi se ljudima uništila kognitivna disonanca, da im se unište mehanizmi odbrane. To sve ide preko uništenja samopoštovanja, jer čovjek ako ga na taj način maltretirate, on od gubljenja samopoštovanja i mehanizama odbrane psiholoških, do lomljenja ličnosti ili do totalnog raspada ličnosti nije dug put. Kako biste vi u par reči opisali trenutno stanje, kao stručnjak, kako biste opisali naše društvo, u ovom stanju se trenutno nalazi? Mi se nalazimo u horizontali smrti. Znači, to je prava linija. Srbija je trenutno, sad ne govorimo o Srbima sveta koji se i takako žilava bore, ovo sve što mi radimo i ja sam, malo čas smo pričali i rekla sam vam da se borim za to da se god mogu vrate u Srbiju, da bi se promenila ta krvna slika, da bi došli ljudi koji se ničega ne plaše. Prvo se ne plaše i drugo imaju ipak neku zaleđinu, neku ušteđevinu, izvinite. Važno je da nema straha. I zamislite da se nekoliko miliona njih bez straha vrati u Srbiju. Šta bi to uradilo? Pa to. I to je moja velika borba i bit će dok ne uspemo. A uspećemo sigurno, ali ajde da ostavimo optimizam za kraj. Znači, trenutno smo mi bukvalno u blatnjavoj horizontali gdje apsolutno, faktički država je, kako da kažem, u nekom vanrednom stanju, poluvanrednom stanju. Ustavni sud, evo u Beogradu, kad sam u Srbiji, tu gdje stanujem, tu gdje sam i rođena, pored Ustavnog suda u Beogradu, Ustavni sud uopšte ne funkcioniše, on ne radi, oni se evo vi ste pravnik, oni se ni o čemu ne izjašnjavaju, primaju plate od 7-10 hiljada evra, ne izjašnjavaju se ni o čemu. I ima tu još jedna stvar, ako želite, kasnije ću vam reći šta sam sve saznala. Onda sudovi sude po 15-20 godina, zatvaraju se ljudi, prebijaju se studenti bez ikakvog kriterijuma. Na čelu prosvetnih naučnih institucija su ljudi koji nikakvu zaslugu nemaju, nikakvu zaslugu, ni u nauci, ni u prosveti. Da se razumemo, pojam zasluge je nestao u Srbiji. Znate, umjesto stavite nekog čuvenog naučnika ili, kao što je De Gaulle radio, stavi ženu kosmonauta da bude, na primjer, ministar nauke. Nema veze da li je u partiji, ne, ona je neko ime. Kod nas su to neki novinari koji su, mislim, škrabali po novinama, nisu, kako da kažem, nisu ništa uradili ni u prosveti, ni u nauci. Oni sad odlučuju o koeficijentima, o programima i tako dalje. I onda imate, znači, socijalni centri rastureni potpuno, da ne pričamo o tome šta rade sa decom. Znači, mi u stvari sve je negde, kako da kažem, nemamo vertikalu. Kad društvo nema vertikalu, ono je mrtvo. Dobro, nismo još potpuno mrtvi, ali iz te ovako horizontale mi moramo podići vertikalu, napraviti neke vrednosti ponovo, jer mi nemamo trenutno jednu vrednost. Mi ne znamo šta je javna ličnost. Mi ne znamo šta je ugledni naučnik. Odnosno, mi znamo, ali država to ne zna. Jasno, država ne zna šta je ugledni naučnik. Znate, mi imamo ljude, genijalce koji nisu nigde, a razne pumpane usne koje su svuda. Znači, nema pojma tome šta je javna ličnost i onda kaže, dodeljujemo nacionalne penzije. Pa po kom kriterijumu dodeljuješ nacionalnu penziju? Baš o njemu ćemo baš pričati u sljedećem nastavku, da odredimo njegovu procenu, vašu stručnu procenu i ono što ste spomenuli, vi ste to već odradili. Vi ste rekli sa velikim nj, jel? Ljudi će misliti da pričamo o Bogu Ocu. Ne, pričamo o jednom bolesnom čovjeku. Jednom bolesnom čovjeku koji, zbog njegovih dela svi mi ispaštamo. I naša deca će da ispaštaju koliko je ovo zemlju uništio. Da, radi se o Aleksandru Vučiću, tako da sljedeća tema, odnosno tema u sljedećem nastavku jeste psihološki profil Aleksandra Vučića i da li on ima neke bolesti i ako ima, koje su. Tako da zapratite ovaj kanal, lajkujte ovaj video, ne zbog nas, već zbog istine. Istina je samo jedna, a spinova mnogo.